I pozdrav svima, ja sam Zero Vajt i dobrodošli u novi video. Danas imamo jedno nevjerovatno takmičenje, to je ko će pogledati više animea u mjesec dana. Pravila su sljedeća. Imamo spisak animea koje možemo da gledamo. Svaka epizoda nosi jedan poen i poeni se dodaju samo kad se završi svaka sezona. Drugim rečima, ako sezona ima 12 epizoda, kad vi gledate tu sezonu, dobijete 12 poena. I na kraju mjeseca ćemo da radimo diskusiju animea, da vidimo ko je pobjednik, ko je gubitnik, pobjednik dobija nagradu, a gubitnik radi izazov. Hajde da se upoznamo sa takmičarima. Spreman sam, znači spremao sam se za ovo takmičenje od kad mi je Zebe rekao. Trenirao sam. Dajte mi stan, sad ću da iskidam. Gospodine, ovo je anime takmičenje. Molim? Zašto Lisandro misli da se trkate? A, pa nisam mu rekao u šta se takmičimo. Ja sam Zebra Bandit, možete me naći na YouTube, TikToku, Instagramu. Pozdrav, ja sam Lisandro, možete me naći na YouTube, Instagramu i ako izgovorimo tvojku TikTok. Koliko često gledate anime? Poromeni gledalac animea. Anime sam kao mali dosta gledao, one srpske sinhronizacije. I u skorije vreme sam ponovo krenuo malo intenzivnije da gledam. Kao mali sam dosta gledao anime, a krajem prošlog leta sam opet krenuo da gledam nešto me uhvatilo, tako da da. Koje su vaše prednosti? Moja prednost je kad nešto odlučim da uradim, ja ću to da uradim. I također da ću sve da pobedim za svoju waifu, ZRC! Ja i moj protivnik smo dosta slični, ali ja mogu da dosta dobro organizujem vreme, tako da mogu više anime da pogledam za normalno vreme i da stignem sve svoje obaveze. Koje su protivnikove prednosti? Protivnikove prednosti su što je mlađi. Ja ću sigurno se uspavam nakon 6. epizode ukoliko mi nije zabavno. Zebrine prednosti su što bolje može da podnese bolještine. Tako da ćemo raditi neke izazove za dodatne poene, ali to Lesandro još uvijek ne zna. Kako smo došli na ovu ideju, u skorije vrijeme smo obojica krenuli malo intenzivnije da gledamo anime. I onda je meni pala na pamet ideja, hej, hajde da si nabuđimo anime list. Također sve anime gledamo na animebalkan.net, koji su prijatelji ovog kanala. Ako niste do sada, prijavite se na kanal, posanjite da obandi gengenškr. I ako niste na spisku koju vidite na kranu, napišite vaš nadimak u komentarima i pišite dodati. Prvo kad se zove tvoje ime na mom zidu, vi što možete ovdje gore pogledate. Radit ćemo sigurno još izazova, tako da bacite like i napišite u komentarima šta želite naravno vidite i ko mislite da će da pobedi. Pozdrav! Pozdrav! Jesi li spreman za takmičenje? Apsolutno, nisam. Kreće sutra u 12, imaš spisak kod sebe? Imam. Anime na japanskom, znači ne sme dub. Intro možeš da preskočiš, ali prvi put ne. Znači kad se pojavi prvi intro, tad ne smeš. Outro može da se preskoči. I sve anime gledamo na Anime Balkan. Ko ima na tone animea prevedenih na srpski, neka bolje o taku pobedi. Hi! Vozio sam do Stare planine nazad, ceo dan planinario, umoran sam, želim da jedem, da se okupam, završit ću video i idem da spavam, da se odmorim, jer sutra počinje takmičenje. Neću da izgubim. Yes, sir. Ovo je spisak koji smo napravili. Imamo par animea koji imaju veći broj ovih epizoda, tako da vratno ću prvo njih. I od svih ovih ja sam samo Prison School gledao, tako da to ćemo da prešvrljamo. I pošto je takmičenje zvanično počelo, hajde da gledamo anime. Problem je što ja nisam još uvijek završio anime koji sam gledao pre ovog takmičenja. Fali mi još 4 epizode da završim. Ali jebi ga, ostavljamo to, gledat ću ga za mjesec dana. Ne znam da li da gledam prvo Code Geass, što ima 2 po 25, ili Bakuman. Higarashi When They Cry mi zvuči kao nešto na što ću da plačem kao pičkica. Food Wars, brate, ja stvarno ne znam šta su napravili. Jebote, 73 epizode o kuvanju hrane. Your Line in April, to sigurno znam da ću plaćati zašto su svi mi rekli da je mnogo tužan. Danas zapravo nemam puno vremena. Krenut ćemo sa Code Geass. Jebeška. Uspio sam da odgledam čak jednu epizodu Code Geass. Jedan sad sam da snimam neke TikTokove i YouTube vire, tako da. Htio sam sinoć da budem u fazonu, a brate, spavanje je za pičke. I da ozim da odgledam još makar 4 epizode. Međutim, bilo je 2 ujutru i uspao sam se posle druge. Idemo sad kod zubara, to mislim da mi je jedina obaveza za danas. Tako da se nadam da ću moći nadalje da odgledam Code Geass danas, prvu sezonu.
Završio sam prvu sezonu kod GS. Bilo mi je jako teško da ispratim na početku i zanimljivo je zato što ne mogu da kažem da gledaš sa strane negativca, ali na neki način i jeste. Svakako imam još uvek drugu sezonu, prva sezona se završila na nenormalnom tizeru za drkivaču. Po sezoni treba 9 sati otprilike, tako da neću sigurno danas stići da gledam drugu sezonu, ali potrudit ću se makar do 10. epizode da stignem. Da, nešto što je predviđeno se gleda u 2 meseca minimalno, sam odgledao za 2,5 dana. Jako mi se sviđa priča, razmišljenje i to sve. Istina je da više volim anime uz koje mogu da plačem ko pičke, ali mnogo volim kada priča može da ti izvuče jasnu emociju. I ovaj put je bilo divljenje. Tako da, anime je jako dobar. Koje anime mi imamo? Većina liste napravio Alessandro, poslao mi je spisak, ali većina liste je randomno, na kraju sam samo ja dodao par anime koje sam ja želeo da gledam na listi. I gledam sad kao, ajde da nađem neki ljubavni da gledam, kao neću ove plačljive, jer sam umoran, želim da se udubim u njih, da mogu lepo se isplačem ko pička. Ajde vidim ovaj Val X Love, koje da pogledam šta je to, zvuči mi zanimljivo. Kao pročitam ja, dobro, neki srednjoškolac, usamljen, super. Super, sviđa mi se, relatable. I onda pogledam imena epizoda. Šta su ovo imena? Devica koju dodiruje i biva dodirnuta. Danas 100% završavam Val Love. Ne znam da ću počnem drugi, ali imam problem. Biću za ostatku 2 dana. Sutra je 1. maj i idem kod druga na vikendicu, a preko sutra imam kao porodični ručak. Tako da biću 2 dana za ostatku. Prokleti 1. maj, prokleti praznici, zbog njih ću zaostajati u takmičenju. Ko me je terao da se socijalizujem? Dobro, Alessandro, dobit ćeš ova 2 dana prednosti. Ali kad se vratim, gledat ću duplo više, 3 puta više, 5 puta više. Pobedit ću za svoju vajfu, ne smijem izgubiti. Ako treba, stvorit ću novu dimenziju u kojoj vreme ne teče. Kako bih večno gledao anime. Samo kako bih te pobedio. Ne brini, neću da ti izneverim. Zero C! Ali imam plan. Vidjet ću da preuzmem neke anime sa anime Balkan i da ih gledam. Tako sam socijalna osoba. Šanse, vidjet ću da li ću moći, ne verujem da ću uspjeti, ali vidjet ću. Ako ne, probat ću uveče da gledam. I također, sad ovaj anime koji gledam, glup je, brate. Realno glup je. Nije toliko glup kao Kissing Sis, ali je glup. Znači, kad god vidim nešto x nešto, brate, hentai. Al fora što hentai su zanimljiviji, brate, od ovih animea, brate. Šta je ovo, sine? Kissing Sis je hentai na aparatima. Znači, hentai uzeli, razvukli ga na 12 epizoda i ništa se ne desi. Svakako reći ću Alessandro da je anime mnogo dobar i on će uzeti da ga pogleda i veštovat će si jedno 40 minuta. Genoseni sinjeki ova tajete kre. Sa razuma ne glomi da si dama. Noć od srama, ne treba melodrama. Nišim svakog raje tom, alfa, beta, gama. Bolje beži sama, jer ovdje si je tam. Ne mogu ništa gledam, previše sam umoran. Teo sam sad da pogledam Assassination Classroom, ali nope. Da gama, bolje beži sama, jer ovdje si je tam. Bolje beži sama, jer ovdje si je tama. Tresne me cimaš, izbačena si s plana. Zahtjena ko mama, a krka kao slama. Makne mi se s očijom, postanem sa i tomo. Tebe je u trepu, tebi zmije je u džepu. Ok, danas sam bio na nekom planinarenju, tako da sam izgubio dobar deo dana. Tako da ću do kraja dana da se kumiram na krevet i da gledam anime. Ne zanima me. Apsu štrumfno. Zašto Assassination Classroom ima na srpskom? Bukvalno pričaju na srpskom. Šta? Prvo sam čuo da je ova profesionalna ubica rekla profesore. Ono, možda je to japanski akcenat za profesor. I onda poslije čujem ovaj lik isto na srpskom. Rekom, nani deska? Ne brini, naučit ću te kako se osoba pođe dičicu. Ganaj, Irina Jelebiću.
Ljudi, mator sam, toliko sam umoran, brate, znači čitam titel, zaklapujem iz oči, ispuštam scene i onda ja onako slušam japanski, onako sa zatvorenim očima i pravim se da razumem i onda otvorim oči, u fazonu sam koji kurac se upravo desilo. Slušta Assassination Classom, brate, toliko su ga razvukli, su ga, ne je loš anime, ali razvukli su ga, nisam ja napravljen za ove dugometražne serije. Mada jesam gledao Naruto, ali također sam bio dosta mlađi. Idem da spavam. Yo, šalom. Yo, kako ide? A, dobro, kako po tebe? A, onako, uspavljujem se, ono moje. Jesi zadovoljan do sada kako si, kako ide gledanje? Dobro. Snimanje malo teže, ali za gledanje veoma. Dobro, trebalo bi onda da se plaši. Jesi za neki izazov? Možeš to da ne. Sljedeće što gledaš, uzmi Corpse Party. Ima 4 epizode, dobiješ 8 poena. Možeš malo da mu putiš šta je Corpse Party? Pa recimo, nadam se da imaš jak stomak. Samo ću ti to reći. Aj. To je to, vidimo se, srećno. Vidimo se. Ima emotivan kraj, ali ne dovoljno da me rasplače. Ja, i mislim da ću nadalje da gledam ove po 12 do 25 epizoda, da me zajebeš sa ove od 50. A sada, hajde da ispovraćamo iznutrice na ovaj Corpse Party. Odlično što ga gledam pred spavanje. Pogledao sam Corpse Party, da li je bio čudan jeste, ali preživio sam. Ne znam kako je prošao zebe, to ćemo morati da vidimo. Jebačina. Pouka priče, ne veruju nikome. Završio sam kupanje i pranje kose i samo mi je odjednom nestala struja dok sam bio u WC-u. Molim se, deci iz uglete škole, nemojte da me ovo 9 puta ću vas se pomolim, obećavam. Da probamo ovu čuretinu, pa da navalimo na Promised Neverland. Ima zapravo bolji ukus nego što sam očekio. Miris mi se stvarno nije svidao. Ukus čak nije ni loš. Jebim u Boga, volim ovakve anime. Probudio sam se u 6:30 da bi izvadio plastični kurac iz usta, jer treba da prođe 12 sati prema što ono kod... Kako se kaže, doktor zove, stomatolog, kod zubara. Sada se jedem tako da gledam anime. To je bilo mučno, ne preporučujem. Iskreno, stvarno nisam imao visoko očekivanja za ovaj anime, s obzirom da ima Bunny Girl Senpai u naslovu. Ali pogrešio sam, debelo sam pogrešio. Zapravo je jako dobar anime i šteta što nije bilo više epizoda, samo ću to da kažem. Znači, ceo anime se vrti oko sviranja klavira, ali anime je toliko emotivan. Prosto mi je neverovatno kako mogu da naprave toliko priču koja dodiruje oko tako neke teme koja je obična poput sviranja klavira. Definitivno anime za preporuku. Rasplako me i to više puta. Jo, vreme za izazov 2. Jesi spreman? Izazov je Monster Musume. Ima 12 epizoda, dobiješ 24 poena. Zanima te zašto toliko puno? Zašto? Nalazi se odmah iznad Kiss Sis na listi ecchi anime. To ti dosta govori. To si tu gledao, ja to nisam gledao, tako da je to. Gledao si prvi na toj listi, tako da shut the fuck up. It's called DXD. Neće ti bude teško, ajde. Poj. Ej, odlično što sam izabrao ecchi anime da pustim, u kom se prikazuju sise onako u full high speed quality, ono. U principu anime nije toliko dosadan, ali glup je, brate, priča je glupa. Teci koje gledaju ove anime i daju im visoke ocene, treba im zabraniti da posjeduju My Anime List. Zašto ovaj anime ima toliko visoku ocenu? Kunem se, jedini dobar ecchi anime je Prison School. Change my mind, brate. Ne može. E, pajk. Dok moj gledaju Euroviziju u sobi pored, ja ovdje cmizdrim uz anime. Life's good. Okej, bukvalno pogledao sam na roku i vidim ogrebotine. Al kao, ja se ne sećam da sam, gde sam i kako sam dobio ove ogrebotine. Bunny Girl Senpai Real Life, brate, šta je ovo? Nemam mačku. Sine! Dosta za tim japanskim crtačima, ho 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 ho, ničiva! Arigato!
dosta je bilo! Moram da gledam anime. Samo cijel dan to gledaš, ništa drugo ne radiš. Ništa neće bude od tebe u životu. Moram da gledam anime. Nande, sveću uništiš oči. Bićeš čorav sa 25 godina. Nande, nadate ba jo. Daj, ostavi više taj telefon. Anime, jabaj. Nešto pametno da radiš. Jave te kod osaj. Daj, brini, zbotavaj se. Šta radiš, ben? Katon, katon. Goka kje na džetsu. Pa si ti u sektu. Ne! Ne! Jo, tu si. Preposlednji dan, imamo još jedan izazov, da li si spreman? Jesam, koji je poslednji izazov? Poslednji izazov je da plačemo, gledamo film Hotarubi no Morije, traje 45 minuta, 3 poena. Dobro, to je to. To je sve, čujemo se za dva dana. Ajde, čujemo se. Pogledao sam film. Mnogo mi je zanimljiv i vrijeme mi je samo proletao dok sam ga gledao. Ok, upravo sam gledao Hotarubi no Morije, imam pomešana osjećanja. Lepa je priča, dirljiva je i sve, interesantan je koncept, ali imam utisak kao da je mnogo kratko. A to imam utisak zato što gledam 12 epizoda za redom i to traje 4 sata, ovo traje 45 minuta. I onda sam navikao na duže priče. Slatka, kratka priča da kažemo, tako nešto. Ok, posljednji dan takmičenja, imam tačno dovoljno vremena da završim Blood of Zeus, ili ti zeo svoj krv, i završava se takmičenja, znači završavamo ga u podne, i onda poslije idemo kod Lesandra da vidimo ko je pobjednik, kako radi izazov. Počeo sam jedan anime sinoć i pošto nisam stigao ga završim, opa, moje ću da gledam sad u busu, evo ga bus, tako da čujemo se na kraju izazova. Evo ga i Rufo, to su nama. Rufo, šta misliš ko će pobedi? Lesandro ili Zebra? Koje je vaše mišljenje? Hvala vam puno. I to je posljednji anime koji sam ja odgledao u okviru ovog takmičenja i s time sam ja ukupno odgledao 19 sezona po nekoj mojoj računici koji nikad ne možemo da verujemo zato što sam ovdje izračunao da je 22 plus 25 jednako 27, što je definitivno 100% tačno. Ne znam kako je Lesandro odradio, pošto on ima školu, ima i neke obaveze. Iz nekog razloga mislim da je tryhardovo i da je zapravo dosta odgledao. Takmičenje se završilo, idemo sad do Lesandra. Evo nas ovdje, sada ćemo da vidimo ko je pobjednik, Lesandro ili Zvera. Lesandro, da mi nisi gledao spisak. Imamo dva telefona, kao što vidite, na jednom su moji, na drugom su Lesandrovi pojenčići i sad ćemo da izračunamo ko je pobjednik, ko nije. Prvo, Lesandro, da li si uradio sva tri izazova? Jesam. 35. Krećemo od prvog animea. Kod Gias. Pogledao sam obe. Island, da li si pogledao? Nisam. Nisam ni ja. Pupa. Nisam. Nisam ni ja. Bakuman. Prvu sezonu si već gledao? Ja sam već gledao, ali se one računaju. Ne. Onda nisam ništa. Killing Bites. Nisam. Također. Serial Experiments Lane. Nisam. Nisam ni ja. Zombieland Saga. Jesam. Mrš. Lesandro je trenutno u vojčstvu. Cells at Work. Jesam. Mrš. Kemono Ihin si gledao. Jesam. Jesi mi rekao da ima više. Inače, dečko je napravio toliko grešaka da je to... Shut up. Mahotsuki no Yome. Nisam. Dobro je. Blood of Zeus. Nisam. Jesam. 8 poena. Drifter. Nisam. Higurashi, nisam. Kraj. God Eater. Mislim da nisam. Brand New Animal. Jesam. Mrš. Beastars. Nisam. Ja jesam. Uzaki-chan va sobi taj. Nisam, hvala Bogu. Dobro. U svoj pogodao sam dve epizode, ali to se ne računam. Mob Psycho? Mob Psycho nisam. Ali ja sam prvu sezonu. Hteo sam, ali nisam. Nije loš. Saitama na aparatima. Pa isti kao ja to je. Demon's Call? Demon's Call jesam. Masou? Nisam. Guren Lagan? Mislim da nisam. Grand Blow? Nisam. Val Love? Nisam, to znam da ti jesi gledao. Plastic Memories jesi? Jesam, to je prvi anime koji sam pogledao, tako da znaš. Interspecies Reviewers? Nisam. Assassin's Pride? Jesam. Nobles? Nobles jesam. Buras! Nema vreme, brate. 91 Days jesi? Jesam. Sljedeći je Food Wars, a Food Wars sam pogledao sve sezone. No Lifer, posao sam jao takvu. Mrš. 73!
Jak rekao, on sad ima školu, neće gledat toliko, ma jo. E, sam ti rekao, ja mogu vreme da organizujem, da pogledam preko noći i još Demon idem... Lord, tamo nisam, to samo... Nisam, ja jesam, dobro. To nikako kavaj. Nisam. Amnižija, jesi, ali gledaš ga ali sam, pogledao sam ga slučajno pre, to je greška koju sam dobre. Napravio. High School of Dead? Nisam. My first girlfriend is a girl? Nisam. Dora Dora? Yes. No life, fair. Quintessa Quintuplets, jesi? Da, obe. Odakle? You're Lying April? Jesam, i to si i ti gledao. Promise Neverland, prvo si beše gledao prvo sam gledao pe, drugo sam pogledao na dakle, tako beš samo 11. Bunny Girl Senpai? Da. Ukutat ću li zapis. Mi kaže da je obe pogledao da se roknem. Prvo sam samo. Koremija? Jesam. Jel potrebno više da... Jeste. Devil's Line? Nisam. Given? Nisam. Assassination Classroom? Jesam. Ova? Da. 283 prema... Ostaje još jedna danina. 459. Prison School. Nisam, nisam. Nisi gledao Prison School, nisam. Sram ti bilo. Jedini ječi anime koji valja. Zero C! Zero C! Znaš kak sam ja organizovao vrijeme? Pa, on je pobjegao, pretplatite se na moj kanal. Inače, otkriću vam taj A. Ajde, otkri nam taj. ne, koji ti omiljeni anime od ovih što smo gledali? Od ovih sa... to je... Pa ili You Are In April, ili... Da, reću ti You Are In April, on je bio dosta... Your. Your. Tvoja laž u aprilu. Ne znaš engleski. Od ovih koji me najviše oduševio, iskreno, Bunny Girl Senpai. Očekivao sam neku tešku prnjavinu od tog animea, ali me stvarno iznenadio. I stvarno onako je baš zanimljiv. Bote, on je odgledao 460. Dobro, nije jer imamo neke duple, ali opet. Ajmo brzo da prođemo kroz neke anime koje mislimo da su dobri. Ako vas zanima naše mišljenje o animeima koje smo gledali, možete naći link ili gorim da sam moglo ili dole u opisu i komentarima da vidite celu recenziju. Prvo da ti čestitam na poveri. Aj. Čestitke. Koje smo zajednički pogledali. Kod Gijas. Svidao mi se anime. Zanimljivi mi je bio, ali kao, nije mi ostavio neki pretjeran utisak kad sam ga gledao. Val Love. Je gledao prvu epizodu. Pogledao sam dve epizode. Jel mnogo dobar? Svaka preporuka sa roditeljima zajedno da ga gledate. Tako je, skupa na kućnom teatru. Oduzmi mi 25 bodova. Za? To je dojo. Svakako si pobedio. A dobro, oduzmi, mogu pomijeti. Za 500 poena vodiš. Promise Neverland isto jako, mnogo interesantan koncept i stvarno mi se jako sviđa anime. Posebno zato što sam ja vegetarijanac i to sve ne jedemo životinje. Čekaj, anime gde jedu ljudima mozak, da, kako to ima veze sa tobom? Ima, zato što zamisliš kako bi bilo da ljudi su na farmi umjesto životinja, da se uzgajaju ljudi i da ljude prodaju. Ne znam da si vidio druga sezona, no mi se sviđa u intro scene. Gde deca leže na tanjiru sa salatom onako... Aha, znam. No, dobra stvar. Screenshot sam objavit ću na Instagram, vjerovatno. Assassination Classroom? Taj anime mi se jako sviđa, u stvari. Interesantan je, jako je zanimljiv, ali nije me nešto preterano oduševio. Jedna stvar, kad pustim kosu, želim da je vežem kao Nagi Sekun. Jao, zašto se li ukra mi ideje, Marko? Buras, kako može onako da je zaveže? Nije mi jasno, moram da nađem tutorial na YouTube-u. Pitanje kako bi i tebi, kako bi mene stavio, Photoshop sad. Ne tere me da se moči više nego što treba. Beastars mi se jako svidio. Zanimljivo je, opet se vraćamo na ubijanje životinja i ostale stvari. Znači, koncept je da je ceo svet žive životinje i sad kako se biljojedi i mesožderi jedni prema drugima obhode. Jako je zanimljiv i drugu sezonu sam krenuo da prevodim i jako sam ponosan na sebe zato što sam smislio genijalan naziv, a to je Beastar, što znači Beast plus star, odnosno beast zverka, a star kao zvezda. Ja sam na srpskom to preveo kao zverzda. Genijalnost, ja sam ponosan na to, brate. Znači, svrš! Imate 10 sekundi da se vam subscribe. Nemate da se znači, ja subscribe činu da upali. Sada idemo na rađenje izazova i poklona. Alessandro će da pokaže kad mu stigne poklon, daj mi zvučnik.
Basically šta ćemo da radimo je, ja ću da se pretvaram da sam pustio na slušalice, a zapravo ću pustiti na zvučnik neku tešku anime pesmu. Isto, jako, sveđaš se šta smo rekli još. Na kraju izazova da ćemo jednom drugom anime koje moramo da pogledamo. Kiss Sis. Ja tebi dajem dva izbora. Jedan je Boku no Pico. To je hentai, lagano ću ga pogledam. Imam nagon za povraćanje. Tek se prva epizoda završila. Smučio mi se život. Nikad više neću gledam anime. Čuvat, gledam Boku no Pico, nije mi problem. Dobre, ali možda snimiš i reakciju. Snimit ću reakciju na Boku no Pico. I ti snimi na Kissy Kiss kad je odgledaš neko godinu dana kad se smoriš, brate. Moja nagrada je stigla danas. Okej, ovo mi se sviđa. Prednja strana, zadnja strana, buha! Meni se jako sviđa poklada, kako se zebe proveo, to hoću da čujem samo. Prvo sam probao knezu pošto ima puno ljudi, međutim zvučnik koji sam koristio nije dovoljno jak, tako da se ništa nije čulo. Možda bih trebao da te obavestim da se ništa ne čuje. Znam da se ništa ne čuje. Tako da sam isto probao u centru Niša sa jačim zvučnikom. Da nikom ne zanima, svi su navikli, tako da, evo, uživajte u ovome. Izuzov završen, izvinjavam se celom anime community-u. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, ako jeste, bajte sub i vidimo se u nekom od narednih. See ya, peace, rah!